Zant, to je pogrdna reč. Pa da, kod nas se to tretira kao pogrdna reč. Ti kad kažeš cirkuzant u Francuskoj, svi kao, o, bravo, svaka čast. Ono, kažeš cirkuzant ovde, pff, kao klošar, malte ne, ono, uličar. Cirkuzant, da, onako, aj, aj, pusti njega. Da. To je bio taj neki ključni moment. Da li uzimamo prostor ili kupujemo šator? Ili idemo, ulećemo u to ili ne ulećemo. Mislim, nije mala stvar. Prvo i finansijski, mora to sve puno košta, treba naći te pare. Drugo, treba organizovati svoj život, treba organizovati decu. Znamo šta podrazumeva cirkuski šator i znamo šta podrazumeva rad sa cirkuskim šatorom. Puno putovanja, puno akcije, rada. Mislim, to je jedan težak posao. I na kraju smo mi izvagali da kupujemo šator i to je bio taj moment zapravo gde mi postajemo ti moderni nomadi. Ma idemo, probamo, kao, to je rizik, šta? Dosta nam je bilo teško zapravo u tom trenutku i onda smo odlučili da ćemo kupiti naš šator. I zapravo je od tuda sve to krenulo, to je bila ta luđačka energija koja nas je pokrenula i od koje je nastala ta predstava Kaos Kabare. Mi smo to odradili, napravili nekakve žonglerske koreografije koje zapravo niti sami nismo bili svesni da ih možemo izvesti. Složili smo tu predstavu tako kako smo je složili i rasturili smo, to mogu reći, jer svuda gde smo igrali, ljudi su nas dočekali, a i pozdravili sa velikim aplauzom i osmehom na licu, što je nama bilo dosta bitno. I zapravo ta predstava nam je uveliko pomogla da skupimo novac i kupimo ovaj šator, jer smo puno radili sa tom predstavom. Nastupali smo na raznim festivalima po celoj regiji. Radili smo nekad i 7 dana. Došli u ovaj šator. Aha, tako, dobro. Hvala svima što ste došli u ovaj šator. Hvala svima što ste došli u ovaj šator. Na petog po redu izdanje festivala Cirko Balkana. Mi smo ove godine prvi put pod vlastitim krovom. Pa mislim, gle, mi se kockamo, znaš. Život je igra na kraju. Kockamo se sa svim. I to je tako. Da. I mislim, neka vrsta luđaka smo, mislim. Ja to tako, ne kažem to u negativnom smislu te riječi, nego kao 6 ljudi se skupilo zajedno, kupilo ono, sanjalo da će kupiti nekakav cirkuski šator. Kupilo ga je, kao moraš biti malo lud da tako nešto želiš. Mislim, nije to kupiti novi auto ili dom ili kuću, stan ili ne znam. Nego onak, malo si lud, kupiš cirkuski šator i tako. Živimo svoj život, pa, mislim, živimo svoju priču. To je to. Tu živim, tu mi je dobro, tu je moja kuća i tu radim, tu mi je onak... Tu se osjećam dobro, evo, to je to, najkraće. Mislim da niko od nas nije... Niko. Nije. Pa niko iz cele ekipe. Pa niko nije sanjao o cirkusu, o tome da bude. Valjda to dođe nekako izunutra. Mislim, moji roditelji nikad nisu putovali. Pa nikad nisu. Da, pa ne, mislim, nisu, ljudi su sa sela. U mom životu ništa nije aludiralo da će ovo, da ćemo doći do svega ovoga i živeti taj život. Ne. Apsolutno kao... Iznenada, samo smo zajekali talac pa da, i krenuli smo malo. Nadamo se da se nećemo udaviti.
Neki tsunami. Ja sam dete koje je provelo svoje detinjstvo u šumi, na njivi, u selu. Kažem, moji roditelji su sa sela. Moji roditelji, mislim, naučio sam od njih sve što mi je bitno da preživim. Bez ičega. Mislim, znam da proizvedem sve, znam da koristim alate. Moj deda je bio stolar, tata multipraktik. Sve sam to naučio od njega i to se sve inkorporiralo u cirkus. Mislim, bez njihove podrške i tekako. Tek, mislim, sad kad je to malo prepoznato, vide da to ima smisla. Inače, bilo kao, gde ćeš ti, šta ćeš ti, šta ti radiš, cirkus, koji je cirkus, pa smo sramota. Cirkus? Ma cirkus bio, baš to. Da. Godinama nisu hteli da kažu nikome kao čime se ja bavim uopšte. Mislim, ja završio div. Kao, to je opet profesor. Moja sestra je profesor, profesorka srpskog jezika. Gde si ti, šta ti radiš? Ja sam odrasla samo sa majkom koja je to baš suprotno ome što mi sada živimo, konstantno radila. Bilo je to neko vreme teško gde je ono svaki dinar onako bio, ajoj, znaš, ono, inflacija i sve to. Nije ono uopšte mene nešto to usmeravala i to uglavnom je bila usmerena na finansije i da održi ovaj porodicu onako zadovoljnom. S druge strane, ja sam bila okružena nekim super ljudima. Kikinda je uvek važio za neki kulturan grad i gde bilo dosta alternative, tako da sam ja onako nekako još kao osnovna škola, muzika, slikanje, crtanje i to me uvek nešto zanimalo. Ja volim taj nomadski život, meni je on jako važan u stvari. I da, taj neki osjećaj slobode kojeg imamo, ali prije svega vrijednosti koje dijelimo. Ali svakako niko od nas nije u fazonu love, lova, lova, lova. Mi smo svi skromni ljudi, tako da... Pa da. Zato nas to i drži. Ajme, meni kobasice! Oj, oj, majko mila. Pa baš sam htjela da se podsjetim i nešto... Pa što me nisi podsjetila, znaš da si ti moj mozak. Mi provodimo baš puno vremena s decom. Da, da, da. Jer su konstantno su s nama. Sve vreme su skoro s nama i kad smo na turnejama. Biće preslano. I nekako imamo taj odnos. Drugarski. Nije toliko. Njam, njam, njam. Volimo salatu. To u suštini, oni vežbaju više nego mi. Sad kad se sve svede na to kao organizaciju, oni su... Na našem festivalu mi imamo kuhinju, znači imamo kuharicu ili ono, prijatelje koji kuhaju i to nam je jako bitno. Znači mi možemo komotno uzeti nekakav catering ili izvođačima dati bonove da oni idu jesti u nekakve fine restorane. Mi to možemo. Ali upravo to ne želimo, ne radi, zato što želimo svi zajedno sjesti za stol, ručati zajedno. Dakle, to je taj osjećaj kojeg nosimo i kojeg isto tako dijelimo. Isto, ajmo se njiri, ajmo ekipa, ručak. Čilo i 10 ovaj pitica. Mi tradicionalno ispijamo rakiju pre svakog ručka. Da, da. Može da nađeš, ali ne zadržava se tako lako.
Tamo kod njih, svi ti festivali, to je sve cakum pakum, to je sve sređeno, zna se ko šta radi, umetnici su umetnici, tehničari su tehničari, a ovde ovaj festival ima dušu. Njima je to, tu, njima je to bitno. Ima spontano, su spontano tu ljudi, da je spontano i da... Jednostavno, toga nema. Niko od nas nije iz mainstreama, niti težimo od ovoga. To nas nekako ne zanima. To mi je neki žongler drugar iz Francuske. Ukazao je. Kako samo takne! Ovo je to kako ti nemaju trenera. Oh. Yeah! Uspela! Mi smo bili nekad tu alternativna, da kažem, hippie, punk ekipa u Beogradu koja se okupljala oko tog žongliranja. To je bilo dosta davno, 2003. 2004. 2005. recimo. Mi smo se skupljali na Kališu, tamo kod Topova, svake nedelje ujutru, nedelja. I onda sam ja tako znala iz grada, odem tamo i oko zakuntam ispod drveta i onda već ujutru dođe ekipa i onda se žongla ceo dan. A uvek sam išla sa rekvizitima, tad sam vatru vrtela. Na ulici smo nastali, maltene, ulica je bila naša pozornica i ulica kao jedan medij za prezentaciju onoga što radimo je u stvari prava stvar. Jer te tu ljudi dožive, tu je iskrena podrška, tu je iskren smeh, tu je iskren aplauz ili iskreno, ma šta je ovo, ajde beži odavde. I preko ulice smo mi u stvari došli do pozorišta i kasnije do cirkuske šatre. Pukim slučajem, Nova godina je bila, ja mislim, se mi upoznamo sa njima, on i njegova tadašnja devojka, sadašnja supruga Jadranka, su bili tu, mi se upoznamo sa njima, oni su već radili akrobatiku, žonglirali i tako dalje i oni su tek kretali sa tim u Zagrebu i u Hrvatskoj. I mi se skompamo tu na, što kažu ljudi, na keca. I evo, od tada još smo još uvijek zajedno, sve radimo zajedno, puno stvari i baš ono, familija smo, ono, baš smo familija. Znači, nemamo taj problem da imamo nekakvu piramidalnu strukturu, nego je ono, linearna, mi smo svi jednaki. Mi se ne svađamo nikad, iako se desi da plane neko i to je sve u redu, normalno ljudski. Ali mi baš puno razgovaramo, i poslovno i privatno. Mi svih ovih godina smo sve rešavali uz puno razgovora i tako smo se ogolili. Koliko imaš? 10.
10 dinara. 5 i 5. Pa nije, kako imaš 10? Šta je ovo? Ovaj? Nemoj da varaš. 5 i šta je ovo? 5. Kako 5 i 5? To je 5 i 5. A pa ovo ti je 5 lipa, a ovo ti je 5 dinara. Lipa. A da. Znači, nemaš 10 dinara, nego imaš 5 lipa i 5 dinara. Pa ne ovako, Miljko. Ne, ali onda nećeš moći da vidiš predstave. Gde ćemo i njih sad, on sad i još dvojicu doda. Oni bi kupili karte, a on samo bi jako volio da bude tu. Te, imamo problem sa kupovinom karata, ljudi, jel možete da verujete? Previše ljudi kupuju karte. Mislim, ja mislim da to stvarno nema smisla. Ja mislim da smo prevršili svaku meru i da ove godine moramo da stanemo. Niko više ne pita za besplatno, šta je on? On ima svoje skreč mašine, treba mu damo ovaj i dva majka. Okej. A, ili imamo dva majka? Imamo jedan. Imamo jedan. Uzet ćemo od nismo. Pa tako. Nismo. Jedan mic. Mikrofon. Da nam date jedan mikrofon. Da. Posudite. Imamo običan i imamo ovaj. Srebrn. Kondenzatorski. A onaj što hvata iz... Reperski. Jedan za ove moderne hip-hoperne. Treperi. Što trepče? Oni ti ovako. Treperi. Se postave i kad oni završe koncert, onda njih mičemo. Stavimo zastore, stavimo prakti kable i stavimo plesni pod i onda smo gotovi. Dobro, idemo da se ovaj doteramo. Daj po jednu rakiju da zurimo. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, dear comrades, good evening, welcome, and please don't be polite. I came here tonight to talk about love. Drago mi je da posao koji radimo nije uzaludan i drago mi je da se ipak i nakon toliko godina isplati taj trud koji ulažemo i sva ta energija i svo to vreme koje ulažemo. Mislim, mi jeste da to volimo, ali mi to radimo sa nekim višim ciljem. To je u stvari neka suština onoga što mi želimo sa ovim da napravimo. Da postavimo bazu i osnovu za razvoj savremenog cirkusa kod nas. I onda kad vidiš da se ti ciljevi lagano ostvaruju i da sve više ljudi prati tvoje programe i da sve više ljudi dolazi onako sa osmihom i kaže ej, super je ove godine, baš je bilo dobro, ovo mi je bila najbolja godina, pa onako, nekako ti je drago ti, ali uglavnom si jako umoran u tom momentu, pa kažeš, ej, okej. Važi, vidimo se posle festivala da malo popijemo bozu.